Boge. Ti ja dam sinek za cigaretline. A imate? Imam. Su lepi, žuti, ka ne? Je, babica. E, to ni dosti za ibare. Ah, kaj ti ja znam. Se furt nekam pene zimenjaju, pak se teško spoznam. Kume! Dobro jutro. Dobro jutro. Jeli, a koje je ovo selo? Gruntovec. Gruntovec, da. Jel tu ima neki Imbra Grabariš? Kak ne, presvetli, je to moj treći sused. Ova ulica ravno, pak desno, z leve strane. Sam ste krivo vrijeme potrefili, je čovjek za ran srednjake diše. Šta kažeš? Nega ga doma je srednjake diše. Ništa ja tebe ne razumijem, kume moj mili. Pak vam velim da čovjek ne doma. E, a kad će se vrati doma? Je, predi polneva se znam nevrno. A šta se može? Navratit ću ja kasnije, jeli? A koliko ima odavde do Kraljevca? Ako idete po asfaltu okoli 25 km. Da? Poprek je nekaj bliže, ali vam je cesta ne vredu. Aha. Hvala kume, hvala. Adio. Bog. Šta ste na se puta? Boga sam to što je zgazio. Bole, da ste me je. Bole. Usik, usik. Jeju je. Da nisam šofer, kašta, jesam kume moj, danas bi tebi palili sviće. I drugi put, nemoj tira kokoš po putu. Makni se! Jesi li poludija? Miči se! Nikam se ne bom meknul, nikam! Če ste nju zgazili, zgazite i mene! Ma vidi ga. Moćeš li se maknuti? Ma pustite me, kao me vlečete, nikam ne idem! O ljudi moji, mirakula, pa to još nikada nisam srio. Pa dobro, šta ti je, šta hoćeš? Če ste nju zgazili, zgazite i mene! Ma šta govoriš glupost? Zar te toliko stalo da te usrane kokoš? Pa da ste dve črlene zjahali, ja vam ne bi nikad rekao baš ovu belu. Čistam belu, kak labudek. Ajde, ajde, koliko ti vridi ta kokoš? Ajde, koliko šoldi? To vas zanima koliko penez vridi, ga ne te. Da. Pa gle, to je čista mlada čušica, dobro je ishranjena, a i jajca je nesla velika, kak jabuke bagačunke. Dobro, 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 ajde kaži. Pa gle, 5000 5000 Na. Na, kume. 3, 4, 5 Evo, đava odnio tebe i tvoj kokoš. Je, kam ju nosite? Se nismo tak pogodili. A šta se imamo pogađat? Jesam li ti pošteno platio kokoš ili nisam? E, onda mogu činiš njom što me volja, jel tako? Sam je, nija tak mislil. A šta si ti mislil? Dobit i pinez i kokoše, ne more to kume moj. Oš jedno ili drugo? Čujte, gospod, vi se mi mogli nekak nagoditi. Jo, ja kupim od vas, pa kaj će vam takva zmuzgana kokoš? Lipo, boga mi. Dobro, vrati pare, pa je nosi. A vam ne mrem vse peneze vrnuti. Predi nek ste ju zjahali je bila lepa, bela, živa, a ve, gledajte kakve sirotica zgledi.
Ajde u redu, daj 3000 pa je nos. Nije, ali nismo jajca računali da svaki den jedno ovakovo. Pa dobro, koliko bi ti da? Pa, brat bratu, ja ne bi dal više kako 2000 jezerače. 2000? Ja tebi 5, a ti meni 2 za istu kokošu. Lipo, Boga mi. Ajde, brate. Ma i to je preki previš plaćeno. Ba, vidite kakšna je. Daj 3000 pa je nos. Ajde, nek te džavanić. A smo sad malo predirekli 2. Pa dobro, 2. Daj. Hvala, gospod. Ajde, ajde. Zbogom, gospod. Adio, kume, adio. I srećen put vam želim. Gospod. Najte nikad zamiriti. Ajde. Če se sme pitati, a kam ste se zaputili? Pa idem za Kraljevac. A. Zašto? A, nikaj onda, nikaj, hvala li. Samo ote ravno. Ravno, hvala, hvala, kume. Kaj je to bilo, draž? A, nikaj, mi auto čučicu zjahal. A, viš, viš, baš nemaš sreću. A ja, kak se zime, ne, bar je onaj moral klati. A i za cigaretine mi je postalo. Prave liš je, vragnik dar ni tak črni, kak zgledi. E, čekaj malo ti.